Narodna biblioteka Đura Jakšić u Petrovcu u četvrtak 9. novembra bila je domaćin profesoru doktoru Milanu Brdaru, koji je održao promociju knjige Hronika razorene Troje i predavanje na temu Kraj globalizacije. Milan Brdar rođen je 14. marta 1952. godine u Rumi. Osnovnu školu završio je u Podgorici, a srednju školu i fakultet u Beogradu. Diplomirao je na Filozofskom fakultetu 1979. godine u Beogradu. Objavio je dosta knjiga i dobitnik je mnogih nagrada. U svojim radovima i knjigama bavi se pitanjima metodologije, geopolitike i teorije društva, a posebno promjenama u strategijama društvenih nauka posle pada socijalizma. Pre svega, profesore, dobroveče, dobrodošli u Petrovac na Mlavi. Da li ste prvi put ovde? Prvi put sam ovde, oduševljen sam bibliotekom i činjenicom koju sam čuo od osoblja biblioteke da ovde ova biblioteka ima članstvo, mladi ljudi dolaze, uzimaju knjige, čitaju, znači navika čitanja postoji, to nas razdvaja od džungle, čitanje knjiga, obrazovanje, da mladi ljudi ne bleje pred kompjuter po ceo dan, u redu kompjuter, ali određeno vreme mora da se posveti knjizi, onda ima za decu odeljenje, a navika čitanja se stvara u mladim godinama. A pošto ju vidim da je lokalna vlast u ovu biblioteku uložila priličan novac, to znači da mogu da optimistički zaključim da je bilo razloga za to i oduševljen sam kada vidim uvek i u svakoj situaciji da knjiga nije mrtva što se tiče čitalaca. Samo napred. Večerašnja tema? Pa ja sam izabrao temu koju računam da je interesantna za širi krug publike, kraj globalizacije, znači aktualno stanje što se globalizacije tiče, s obzirom na onu raniju priču od pre 10-15 godina da svet postaje jedan, da se pravi novi svetski poredak koji će biti jedinstven. Pošto je ta ideja propala, Bogu hvala, jer ne bi uopšte bilo dobro kada bi nastala jedinstvena svetska država, to je posebno pitanje o kojem može da se naširoko priča. I računam da je to zanimljivo za publiku koja će doći, naročito s obzirom na aktualnu situaciju gde su na svetskoj sceni, kao što se vidi svakodnevno, pored SAD-a koji su nam krojili kapu i Kina i Rusija, a sutra će biti i Indija, tako da od tog monopolovnog sveta, Bogu hvala, ničega neće biti. Što je svet pluralniji, znači što je mnoštveniji, to je bolje i to je garancija očuvanja slobode, naročito malih država kao što smo mi, jer globalizacija je u stvari nosila pretnju totalitarizma i ropstva u interesu jednog jedinstvenog centra. Eto, doživjeli smo za relativno kratko vreme, to je neki 15. godina, da je ta priča pase, znači prošlo, pripada prošlom vremenu, i sada imamo novu konstelaciju, novi raspored snaga, sa dobrim razlozima da možemo da se nadamo da ipak neće biti sve izgubljeno i da će mali narodi, male države ipak naći svoje mesto, ali pod uslovima slobode i suverenosti. Dakle, Srbija danas u svetu, kako je vidite? Pa Srbija je još uvek izložena tim pritiscima sa zapada, bezobraznim pritiscima, bezočnim. Naše vlasti, ne samo ovo aktuelno, nego i one prethodne i buduće, plivaju i moraju da plivaju onako kako misle da mogu da to rade u interesu opstanka, jer kad si mali, vetar te nosi, a i Boga mi jači te gazi, kao što vidimo. I ja mislim da je sada već jasno šta god mi uradili, koje god uslove ispunili, da te zapadne ale nikad neće biti zadovoljne. Ja nemam nikakvih skrupula da ih zovem zapadnim alama i sve ostalo, naročito posle bombardovanja Srbije, ja otvoreno govorim da zapad prezirem, dakle ne mrzim ih, ja ih prezirem, to znači njihove vlade i administracije, a ne ljude. Amerika je zemlja kao i svaka druga sa dobrim ljudima, Amerika je ozbiljna država, Amerika ima razloga, daje nam mnogo razloga da se divimo njoj i da njenim uspesima u mnogim oblastima i da se ugledamo na nju, ali administracija im je stravična. I administraciju doslovno prezirem, i to javno kažem, zato što ne znaju da se ponašaju viteški, zato što se ponašaju kao poslednji banditi, zato što su u stanju da se i oni sami ponižavaju svom interesu. Država koja je spremna na to ne može da ima poštovanje, a mi smo Evropljani.
Toga u Evropi nema. E sad, da li je to njihova veština koja ih čini sposobnim, elastičnijim od ostalih država evropskih, ja u to ne verujem. Jednostavno, neke stvari ne smiju da se rade. Ako hoćeš da bude poštovan, Amerika je bila poštovana do pada Berlinskog zida. Posle pada Berlinskog zida nastupila je kao sila, a sila nikada ne može da bude poštovana. I to treba reći, i toga se ne treba stidati. I kada se budu priveli k pameti, ako se budu priveli i ako budu se vodili računa kako se ponašaju, mi ćemo ih poštovati ponovo. A ovo se uopšte ne tiče običnog američkog građana koji je jedan izložen sve toj torturi kao i svi mi ostali. Naprotiv, neki analitičari kažu da su američki građani više maltretirani i više pretvarani u ovce medijskom kampanjom nego mi ostali u ostatku sveta. Biblioteka je otvorena za raznorazne sadržaje, a večeras je naš gost, profesor doktor Milan Brdar. On je filozof, politikolog i sociolog, a večeras će govoriti na temu globalizacija i predstavit će svoju knjigu Hronika razorene Troje. Predavanje je profesora doktora Milana Brdara od predviđenih sat vremena produženo je na 2 sata, što ukazuje na to da je tema bila veoma interesantna i podstakla publiku da postavlja mnoga pitanja koje se tiču današnjih aktuelnih tema.